Daddy said. It's a mali, talent u emisiji. Talent. Ja imam talent. Ajde, pele, pele još. Još? Ajde, staj masku. Staj masku i mešaj, ajde. Ajde, glako mešaj, dupcom, ajde. Zato sam otvorila. Deri se. Ok? Zato sam otvorila. Samo da ja ona ljubila. Zato sam mi gotela. Mišu sam mi pokrila. Zato sam mi gotela rekao. Sad igra, malo, ovako, ne tako, nije fora, ovako meše malo. Bravo. A moraš još jednu pesmu da omakavaš? A ne znam. Koju znaš? Samo tu. Jer znaš Afrikum? Ne znam, samo tu. Znaš. Jednu pesmu znaš, mu znaš jednu sigurno, ajde. Ajde ćemo zajedno da pevamo, hoćemo zajedno, šta ćemo pevamo? Ajde, reci. Ne li ga gađati. Na slučni šamar. Ajde, šta sam žena da pevamo? Ajde, ajmo. Ja ti si zmija. A ja sam žaba, žaba. Možeš da pežiš. Žaba, žaba. I kada... E, bravo!